dalje, svetski problemi nisu mali, nego su veliki i ogromni, ali nas baš briga. U ovom trenutku nas ovde u Srbiji za sve baš briga. Mi sada imamo naše zlatne momke, naše srebrne momke zlatne boje. Pogađate reči o našim košarkašima. Evo danas, baš kad snimamo ovo premotavanje Sky Plus televizije, dakle, ovde na ovom mestu koje mi zovemo Studio 3 Sky Plus televizije, pričamo upravo o tome, a ovde malo dalje će biti doček naših košarkaša. Ali to će biti večeras. Kad vi ovo budete gledali, oni će već biti dočekani i mi ćemo im svi ukazati ono poštovanje koje jesu zaslužili. Dakle, nema boljih ambasadora naših u belom svetu od naših sportista. To je, Boga mi, bilo, a i bit će. Dobrodošli u još jedno premotavanje naše i vaše Sky Plus televizije, televizije istine. U vezi naše košarke, u vezi naših zlatnih momaka, da, danas ćemo da ih sačekamo. Jeste gledali, jeste pratili? Pratila sam, nisam baš sve videla, nisam imala vremena, ali pratila sam, naravno, sa velikim žarom. Jeste ponosni? Ponosna sam strašno zato što je naš tim mlad, a igrao je sa uigranim timom, starim timom, da kažem, koji, mislim, znaju svoj pravac, vežbaju svaki dan, jedu dobro, zarađuju velike pare. Jedu dobro, ovo ste lepo rekli. I tako to, mislim, oni su profesionalci odavno i tako to. Tako da ovo što nam se desilo, da smo osvojili srebrnu medalju, to je velika stvar za nas. Drago mi da sam vas... A bit ćemo još jači, ovo je tek početak. Slušajte, drago mi da sam vas sreo tako zračite optimizmom, da moram da vas pitam... I vi isto. Hvala. Čime se bavite? Ako nije tajna. Pa ja sam studirala, kako se kaže, preventivnu medicinu, pa sam malo putovala po svetu, pa sam se tu dosta stvari naučila. Što je to preventivna medicina? Ali naša zemlja, to je naše. Je li tako? Neće moći da nas stisnu, iako nas stiskaju. Ajde ovako onda. Kako onda gledate, moram da vas pitam, ovo što se sada u ovom trenutku događa u svetu, to je sve oko Ukrajine. Ukrajina, s jedne strane Putin i to što on radi, s druge strane ga pritiskaju ovi sa zapada na sve moguće načina. Čini mi se da su oni sve to zamesili, počeli sada je za sve on kriv. Šta vi kažete? Znate šta, oni su odavno smislili ovo sve što se događa u svetu. Pouzdano znam da je tako. Sve što se događa u svetu od, da kažemo, od 90. kod nas, 91. Ceo taj sveti događaj u svetu, znači prvo Irak bio, pa Jugoslavija, pa onda Afganistan, pa onda Irak ponovo. Pa Libija. Pa Libija, Gaddafi, pa Sirija. Tu su malo, zubi su mi se tu istupili, mislim. Ne ide baš kako su zamislili. To je sve jedan lanac događaja, to nije ništa za sebe. A sa ciljem? Sa ciljem da se svet globalizuje. Pa nismo mi globalizovani kad smo stigli ovde ovako, mislim. A kad pogledate gore na nebo i vidite one tragove, i onda vam kažu da to nije ništa, a na kraju priznaju da se da zaista sa nečim zaprašuju, naravno iz humanih pobuda. Kažem, ja kad sam 94. sećam se i 95. 94. mislim da je počelo, kad su bombardovali Bosnu prvi put sa diplitit uranijom. Uranijum, diplitit, izmislili su im svakakve imena, izgorili uranijum ili ne znam šta. Osiromašeni ovakav, onakav, samo da se ljudi ne bi dosetili u svojoj borbi da prežive svaki dan, da se ne bi dosetili šta to znači. To je đubre iz atomskih centrala, nuklearnih centrala, jednostavno 90% radioaktivno i dalje, a nije dovoljno jako da pokreće one njihove turbine i bla bla. Onda da nas zatruju. Oni su onda to lepo stavili u projektile i bombarduju narod za time. Zašto? Zato što je eksplozivna moć tog projektila sa uranijom mnogo veća nego kad je, šta znam, običan taj projektil punje, ne znam čime. I 94. smo mi svi ovde osjećali, nešto su nam bacili, svi su bili ljudi umorni, nešto nam je bilo čudno, osjećali smo da je čudno, da je različito. Znamo mi kad se topi asfalt u Beogradu, kad je vrućina, ali to su bile vrućine gde je stvarno nešto bilo vrlo neobično. Tada smo svi mi imali akutno trovanje uranijom, diplitit uranijumom, ali to ne postoji, on ne deluje kao, da kažemo, ima inkubaciju kao grip, ima kliničku sliku kao grip i bla bla,
nego to bude različito malo od čoveka do čoveka. Te simptomi su nam bili nepoznati. Ja ih sad znam, ja ih vrlo dobro znam. Da vi to radite, je li tako? Ja sam faktički član jedne aktivističke grupe interkontinentalne, gde su naučnici iz New Yorka, iz Kanade. Tu smo svi, mi smo održavali dve konferencije svetske u Stokholmu. Održali smo prvi put, prva je bila 2003. U Stokholmu, u njihovoj skupštini, Milje partija iz švedske vlade nam je pomogla, dali su nam najlepšu salu u skupštini njihovoj, ali nisu smeli da se pojave u mas mediji. Jel da? Da. I mi smo pozvali celu mas mediju iz Švedske tada tu, došli su samo iz jednog velikog TV kanala TV4 i snimali su zajedno sa mnom, ja sam s mojim aparatom snimala kada je Geigerov brojač reagovao na jedan mali projektil ovolitski kao olovka sa Kosova, znate. I poludeo, jel? Sa jedno metar i po on je već počeo da kuca, ja sam potrčala s mojim aparatom da snimim i to imam snimljeno. TV4 isto su došli sa svojom ovolikom kamerom, snimili, ali nigde nisu pokazali. Znate, da li ima, mogu da vas zamolim, da, ako imate to, da mi posle ovog intervjua ostavite vaš mail i ja ću da mi to pustimo. Ne mogu sad da vam dam, nije mi tu. Ko? Pa nije mi taj snimak tu. Snimak nije tu, da, ali mogu vrlo. Evo, ja bih vrlo rado pustio, naša televizija ima to ispod. A kuda televizija, vaša televizija? Sky Plus televizija. Dobro. Televizija istina, mi to volimo da kažemo. I ovo sve što ste rekli, mi ne cenzurišemo. A, ima jako puno, briga me. I ima jako puno stvari da se kaže o tome, znate. Evo, gospođo, drago mi je. Da razmenimo neko. Naravno, pa drago mi je. Vidite, nešto mi se čini da ništa nije slučajno. I baš ovo što se mi sreli. Vidite, počeli smo dosta veselo ovu priču, a sad smo se ozbiljili, baš smo onako ozbiljili, ali jeste ozbiljno kad pogledam. Jeste. Pa dobro, jeste li vi optimista, recite mi onda, čemu idemo, gde idemo, kako će ovo da se završi? Pomenuli ste ovaj rat u Ukrajini. To je faktički reakcija Rusije na ceo taj lanac događaja po svetu, koji na kraju treba da zaokruži i Rusiju, odnosno da je opkoli sa svih strana, sa svojim militarnim bazama. Sad to Rusija ne da. Pa ne da. I po mome, jednostavno, to je sada rat NATO-a, Amerike, Evropske unije i Rusije u Ukrajini. S druge strane se događaju ova zverstva, moramo tako da kažemo, ubistvo ovih nedužnih novinara, kao neki revanš Amerikancima i Englezima za sve ono što su nažalost učinili u tom svetu islamskom. Ali to su opet neke drastične mere. Pa i taj islamski svet više ne može da izdrži šta im sve radi. Jeste videli? Pa jeste, mislim. I to je neki otpor sad. Jeste surovo, ali se to događa. Zašto ne puste ljude da žive po svojim vekovnim tradicijama, po svojim religioznim tradicijama? Pustiće ih kada im uzmu naftu. Ako nama ne sme. Pa da, sad oni uvode njima svoju demokratiju, a oni imaju svoj način življenja već vekovima. I kako to sad, na što to liči, mislim? Evo vidimo na što liči. To stvara samo paniku i užas, mislim, na sve strane. Da, baš tako, užas. Ovo što se sad događa u svetu je zaista blagorečeno užas, ali se nadamo, evo, putem sporta, putem ovih momaka, ne samo sportista, tu su i naši matematičari, fizičari, znate da uzimaju medalje širom sveta. I naš Nole. Nole je posebna priča. Posebna priča. Đoković je posebna priča, njemu isto svaka čast. A da vam kažem, mi Srbi... Najbolji naši ambasadori. Mi Srbi smo navikli na svašta i večito smo ispaštali zato što mi nemamo naftu i gas, ali imamo resurs u teritoriji, večito. U teritoriji. I ovde. I tu, i što šta još, Boga ima i mislim, stvarno ima Boga. Imamo mi i našeg Teslu, i Pupina, i Milankovića, i... Ma ne mogu oni da nam... Ne mogu. Oni nas stiskaju, ali mi smo kao pesak. Ne mogu da nas... Zato ih i nerviramo, pravo da vam kažem. Jeste. Važno smo mi drugi na svetu, u košarci, to je najbolje. To je bolje. Mislim, Ameri su to njima sve u životu, ta košarka i to. Hibridi. Njih ima 200-300 miliona, nas ovde nekoliko... miliona, tako da to teško može da se poredi, ali ipak smo mi dobri. Njima je bilo samim tim loše što smo mi došli do njih i što smo bili uz njih, što smo ih pratili do finala. I mi smo zlatni u srcu, što su rekli, a oni naše srebro... Oni samo to mogu da nose oko vrata. Tako je, prijatelji. A mi to imamo unutra. Ćao. Ćao. Pa impresije su veličanstvene i ovo je dokaz da su oni pravi ambasadori, a ne političari. Oni su ambasadori i mnogi ne znaju za Srbiju. Hvala im za ovaj veliki plezir, hvala za
Eto, Srbi su veliki narod, neuništivi smo. Oni su, ja bih njih sve postavila za ambasadore. Ja bih, ali nema toliko država koliko njih ima. Ne, ne, oni su pravi ambasadori i videla sam i gospodina predsednika Nikolića, sve to. Dobro, to jeste, naravno. Mislim. Treba da bude uz njih. Treba da bude uz njih. I sada samo da se seti, i ovo što vi kažete, jednog da stavi tamo, recimo, u Ameriku, da ih ne dira. Pa ne, Divac bi bio sjajan ambasador, recimo, mislim, tamo bi napravio lom. Diplomatija je čudna stvar. Šta im onda treba toliko da se sete toga? Ima stručne ljude, a on je taj koji pravi posao. Da zna engleski, dobro. Ne, pa da, mislim. Pa ne, nije, mislim, u svakom slučaju da... Mislim, zna ih u duš. Zna ih u duš i je mentalitet, mislim, a da... Onda kad neko ima toliko para... Diplomatija ima samo interesa, a nema ljubavi. Tu nema ljubavi. De? U diplomatiji. Samo interesa. Jeste, ali ako neko je već situiran, ako ima dovoljno para, onda nije, onda ne može da bude tako lako potkupljiv, što je strašno važno. Apropo Divca. Ja nemam para, ali nikad ne bi prodala ništa za pare, naročito državu, ili ne bi ih ubila za pare ili tako nešto. Znači, sad mi, draga... Znači, ima nešto što je, imamo još uvijek obraz. Nismo svi korumpirani. Mislim, ima ne jedan deo, ali ima obraz, je vrlo bitan. Kako gledate vi ovaj užas u Ukrajini? Pa, kolateralna šteta. Ko? Oni su kolateralna, Ukrajina je dve suprotstavljene, dve velikih sila, Amerike i Rusije. E to su događaje koje su obeležili poslednje vreme, pogotovo to u Ukrajini. Onda sve... su nas, onda su nas ostavili malo na miru. Dokle će? Pa nova žarišta sad traže. A mi bi se sa sa Albancima dogovorili lako da se oni ne mešaju. Odlično se mi poznajemo. Mislim, ranije je bilo i mešoviti, nek da samo ostave na miru, mi ćemo rešiti to bez njih. Mešoviti brakova, svega je bilo tu, mislim, samo Srbi sa Kosova odlično poznaju mentaliteta tadašnjih, mislim... Ajde ovako sada, ajde ovako, to sam ja nametno neke teme, mislim, da, dobro, košarku, pa onda... I sport je na neki način politika. Ali mislim, da li postoji nešto što biste vi rekli, da vas ništa ovako nisam pitao, šta bi za vas bilo što kažu ovi Amerikanci topic? Neka tema koja zaslužuje pažnju. Pa da malo, da se ujedinimo ponovo, da budemo prisni, da komši ne crkne krava, nego da ponovo budemo jedinstveni. Sećam se za vreme bombardovanja, ljudi su mi nepoznati, davali hleba. Treba nam jedinstvo, oni su nas razjedinili. Mi smo gostoprimljivi narod i volimo da se družimo. Sad komši sa komšijom ne razgovara, nego da crkne krava. A ste čuli ove reakcije iz ex-Jugoslavije? Kao da smo jedna država. Svi su navijali za Srbiju. I Hrvati, i Slovenci, i Makedonci. Normalno, meni su suze krenule kad sam videla poplava, Vinkovac i ostalo. Svi smo mi tamo negde bili. Oni ne mogu da razdvoje političari, a i oni pod uticajem nevidljivih ovih masona, masonerije i ljudi iz senke. Ulazite sad u jednu temu koja je mnogo, mnogo velika. Mislim da mi se volimo, mislim. Evo, ja moram da kažem, divni ste, imate taj optimizam koji je večit. Da li bi ja mogla da budem ambasador, dobre volje tako? Ja sam kako da ne? Ja sam radim radom, životinje i ostalo. Ja imam nekoliko mačaka spašenih iz Obrenovca, tu su kod mene. Jeste uradili to? Pa evo, kupila sam i sad ovaj... Hranu. Možda bi država mogla da časti da ih vakciniše protiv... Oti bolesti. Do zaraznih bolesti i tako. Nešto, drago mi je bilo. Gleda, ona emisija vaša, odlični su. Šta vi kažete? I mene su uzbudili košarkaši, međutim, ne slažem se sa komentatorima koji su neke njihove propuste prikazivali javnosti pozitivno. Nismo u finalu igrali baš dobro, to moramo da priznamo. A dobro, i su opasni Amerikanci. Nije, opasni su Amerikanci, oni su nas ubili jednostavno trojkama, a ne igrom. Mi smo boljom igrom i boljom organizacijom mogli da preskočimo 100 koševa. A je samo 90 i nešto smo ih turili. 92 smo dali, a mogli smo preko 100. To je moja procena, ja sam bivši sportaš. A šta ste igrali? Ja sam se dugo bavio karateom i tako dalje. Moju mladost sam potrošio na karate. Bravo, to je mi žao.
Pa nije mi žao. Nije mi žao, to mi je bila velika ljubav. A da ste igrali tenis, sad biste bili multimilijarder, verovatno. A ja od karatea nisam imao, Bog zna, nikakve koristi, ali to mi je velika ljubav, velika moja ljubav. Šalim se, samo se šalim. I ovdje sam radio preko puta, ovdje, tako da sam se ovdje, faktički, moj se život ovdje odigrao. Ovdje baš na Terazijama? Ovdje, mlado sam potrošio, ovdje, evo, preko puta. A šta je to, šta je to? Ova banka, što je likvidirana. Jeste bankar? Jesam bankar, evo, ovdje sam sedao tu i u Knez Mihajlovu. E sad mi recite još nešto, iskustan se čovjek. Uglavnom. A što uglavnom? Pa nisam pitao ja ništa. Pitao sam za Ukrajinu sad, ajde, za... Kako gledate na to što se tamo događa? Jesu konačno startovali te Rusiju? Jesu krenulo to sada? Znate da smo stvarno pričali kako je cilj njihov, sve ovo što se događalo tokom 20 minulih 30 godina, da je stvari sve usmereno protiv Rusije? Pa na neki način jeste. To je ta makropolitika. U tu makropolitiku mali broj ljudi se razumije. Tu je prelamanje preko... tih makrosistema, to je globalna politika, to je sudar dve najveće tri super sile koji pokušavaju da organizuju svjetski poredak. Neko mora da plati, ovog puta Ukrajina. A mislite tako? Prije toga mi. A prije toga Libija, pa prije toga Afganistan. Jeste, pa sada Sirija, Irak nepravedno bombarduju i uništavaju dugo godine. Što, to je, kažu oni, demokratija jedna lepa, fina. Pa, nije, to je prodaja demokratije, to je jednostavno prodaja demokratije. To je prodaja pod plaštom demokratije, sve i svašta, nije to to. Pa šta bih rekao, kao i svako iz Srbije, naravno da sam sretan zbog toga, nismo očekivali ovakav uspeh, zaista je uspeh doći sa, da kažemo, nekom ekipom koja je mlada i perspektivna i tek treba da bude ono što očekujemo. Dakle, svaka im čast, oduševljenje maksimalno što se tiče mene lično. Jeste se nervirali, je malo uzbuđenja bilo. Čujte, ja sam nekada se bavio nekim sportom, koji se na meni vidi. A vidi, a koji? Neki ovako? Rukomet sam igrao, da. Rukometaš? Jeste. Šta ste igrali? Pivot? Ne, ja sam bio golman. Falilo mi je 10 cm da porastam. A ja sam teo da vas pitam nešto. Da, izvolite. Jel vam niste plašili kada rukometaši ovako dođu i sa 2 metra? Čujte, sad ću vam reći jednu stvar. Mentalna snaga ekipe leži u golmanu što se tiče rukometa i on treba da bude snažniji od ekipe. Kad je on snažniji od ekipe... A me boli kad vas pogodi. Pa čujte, adrenalin radi tako da se to ne osjeća. Pa naravno. A recite mi sada, kao sportista, gde vidite... Pa ne, ozbiljno vas pitam, kao sportista... Koji su još sportovi koji su pred nama? Vidite da su i ove naše zlatne devojke stigle sa zlatnim medaljama, mislim na ove... Okej, streljaštvo, da. Streljaštvo, tako je. Tu teniserima da ne trošimo reči. Ali tu su sad se atletika se probudila, što je interesantno. Čujte, pa mi smo nacija koja je dominantna zaista od početka ovog sveta pa nadalje, tako da mi uopšte ne čude uspesi naših ljudi. Da li je to sport, da li je to nauka? Gledajte naši mladi na ovim olimpijadama šta rade, matematika i tako dalje. Mi smo jedna fantastična nacija i nas, naravno, guraju tamo u kraj, baš zbog toga. Ne čudi me uopšte takva situacija. Čime se danas bavite? Pa ja danas radim u jednoj osiguravajućoj kompaniji, neću reći u kojoj. Nećete, dobro. Naravno. Mada možete, što? Pa mogu, radim u Generali osiguranju, da. Pa što da ne? Zašto da ne? Ste koristili taj način govora kad ste igrali da malo uplašite te protivnike? Tako ste krenuli energično? Čujte, pa energičan sam čovjek. To se vidi. Da, da, po temperamentu, takav sam, ali šta da vam kažem, sport je jedno, posao je drugo. Živo treće, a recite mi samo jednu stvar. Pratite malo ovu spoljnu politiku, ovo što se događa u Ukrajini. Čujte, mnogo je posla i obaveza i zaista oko toga, naravno, po profesionalnoj liniji nemam potrebu time da se bavim, zato što naš posao ima jednu drugu konotaciju, politika je tu suvišna, verujte. Ima li narod para za osiguranje? Pa čujte, što je manje novca u opticaju, sve je veća potreba za sigurnošću, ovo ima zaista ovaj naš posao, smisao da čovjek obezbedi sebe u finansijskom smislu, tako da je... I savjet je? Pa savjet je, ljudi, osigurajte se, verujte, nije laž, nije prevara, to je nešto što nas čeka. Zapad je izgradio svoje ekonomije baš upravo na tome, mi zaista kasnimo i to mnogo, nije za pohvalu, ali šta da se radi, tu smo gde smo. Vama puno hvala na ovoj priči. Molim lepo, sve najbolje. Kao da je prvo, srebro je isto kao i zlato. Tim pre što je ova Srbija je genetika košarke. Svaka čast Amerikancima. Ali ono što su radili naši sportisti,
ne sad, nego pre 10 godina i 15, sada se to vraća kod mlađih jer su naučili posao. Taj posao su juče dokazali, i vidite sami, da su najviše Amerikancima dali koševa. 92. Prema tome, to sve govori. Atrakcije koje smo mi izveli njima, pokazali smo da znamo. Ali oni su 20 godina stvarali to. Nama malo nedostaje više utakmica sa njima da im dokažemo da smo bolji od njih. Jedna mala zemlja, srpska zemlja, genetski nastrojena, ima dušu za sport. I to ne samo košarku. Znači, vidite da mi imamo i, naravno, našeg Đokovića opet prvi u svetu. Ovo je juče ravno zlatnoj medalji. Ti zlatni momci, tek njima vreme dolazi. A ono što su završili, ja mislim da su obradovali naciju. Naš narod koji je, eto, u teškim mukama. Potrebno je ovo bilo. Ovo je potrebno psihološki i uvek smo mi na sportu dobili, kao što je nekada Kina pre 20 godina dobila na sportu. Vratili se svetu. A mi vraćamo dušu svetu jer smo narod koji poštuje, koji zna da ide kroz sport, kroz kulturu, kroz znanje. Jel nerviramo mi malo taj zapadni svet tim svim svojim nekim uspjesima? Tako mali, 7-8 miliona, a njih 5-6-7 milijardi koliko ima ostatka sveta, ne znam se, ali je Srbija na čelu u mnogim disciplinama. Ne samo sport. Ne da ih nerviramo. Oni nama to ne smiju da priznaju. Ne da ne smiju, nego ih je stid da nam kažu. Znate što je problem? Mi znamo da znamo, a oni ne znaju da ne znaju. Tačno, lepo rečeno. Istina je još jedna, jer Srbija na svim poljima, ako hoćete u politici, genetici i sportu, kulturi, nauci pogotovo. Pa znate šta, Nikola Tesla otvorio oči svetu. Osvetlio ga. On je ga osvetlio i gledaju svim očima tim. Sad svi gledaju kroz Nikolina oči. Njegov prozor u svet je sada i sport. Došlo je vreme da naša mala Srbija posle raspada Jugoslavije pokaže jačinu veću nego kad je bila u zajednici. Tim pre, ne samo u sportu, rekli smo u znanju, ali da se zapad malo sada okreće više nama, okrenuo se, jer ovu zemlju su bombardovali baš oni. I nisu mogli da je unište. Um i znanje ostaje. Naprotiv. Sada to isto rade u Ukrajini. Šta sad kažete? To isto rade. To je scenario. To ništa nije novo. To je scenario Ukrajina. Sutra dan će biti neka druga zemlja, kao što vidite, Irak dole. I dalje se to radi. To je scenario. Ukrajinci sada pate kao i mi. Mi ne želimo da se mešamo ni u jedni i druge. A zašto? Mi smo mali, ne odlučujemo. Ali podržavamo samo čistotu duše da narod ne gine. I ova deca koja pate. Taj narod sigurno to nije zaslužio, garantovano. Velike sile su tu pitanju. Nije tu Srbija umešana. Pa ne ratuju to neke čiče dede, nego to ratuju klinci tamo. Oterali su ih u prve redove na front. Tamo ginu ni krivi ni dužni. Verovatno ni ne znaju šta se događa, ali stigne ih to što ih stigne i to je ta tuga. Upravo ta tuga za taj mlad život, mlad naraštaj koji će obeležiti samo grobovima, patnja roditelja, patnja porodice. Oni su otišli možda trbuhom za kruhom. Nagovoreni, plaćeni za sitnu lovu, daju dušu. A tu dušu može samo da ima čovek koji nikad nije osetio nešto na sebi da je dobro. Verovatno ima i naših, ali to je mali broj. Oni se svi vraćaju. Videli su oni da tamo nema hleba i treba se vratiti. Zašto? Ne ulaziti u žarište velike sile. Sila Boga ne moli. Ali najteže je Božja kazna koja stiže do 11. kolena. Ko je kriv, to će se sve videti. Idu dani, kaže, ali nasmejani za onoga ko je pogrešio. Mnogi su pogrešili tu. Velike sile mnogo greše. Misleći da smo mi mali, kao što vidite sami. Nismo mali. Kada se meni upali ova crvena lampica, onda ja znam da naš drug Željko snima, dakle, kamerman snima, a šta sad ja imam da vam kažem na kraju? Meni zaista ovih 20-ak ili 24 i nešto minuta ovako prohuji. Vi ste rekli šta ste imali i rekli ste lepo to što ste rekli, a ja kažem da mi je žao što se svako ovo premotavanje tako brzo završi. Ali ipak, sledeće nije tako daleko, već za 7 dana, a dotle... Zdravo!